A gost večerašnjeg dnevnika je predsednik opštine Požega. Dobroveče i dobrodošli u naš dnevnik. Dobroveče i veoma mi je drago što sam večera sa vama. Odmah na početku da vas pitam zbog čega ovaj rebalans, ajde kažemo, u nedoba. Da. Negde pa, u proleće, obično se radi u letu. Da, početak godine, ali nažalost desila se jedna specifična stvar. Naime, nama je stigla presuda apelacionog suda iz Kragujevca gde mi moramo da platimo 7,5 miliona zbog jednog slučaja koji se desio, nećete verovati, pre 15 godina, znači nečinjenjem, što bih ja rekao, tadašnjeg opštinskog rukovodstva. U kom slučaju se radi? Šta je bilo tu? Pa opština je otkupila parcelu koju je trebala da privede nameni, tako je po pravilu, i u određenom roku opština tu parcelu nije privela nameni, naravno vlasnik je parcele tužio i to se da zalomilo danas da mi to moramo da platimo. Dakle, skoro 15 godina kasnije tako vi plaćate. Tako je, nemojte mi verovati, tačno ne znam nije, ali 15 godina sigurno. Koji iznos u pitanju? 7,5 miliona. 7,5 miliona. A zašto? Čekajte, šta se događa? Je li sad zemljište vaše ili nije? Ne. I nije vaše opet zemljište? Nije. Na tom mjestu sada se nalazi zaista jedna prelepa zgrada, tako da mi nije na neki način žao što zemljište nije naše. Neverovatno. Ko je bio predsednik opštine tada? Ni to iskreno nisam teo, lakše mi je ovako. U svakom slučaju vi morate da platite. Tako je, u svakom slučaju zalomilo se na nama 7,5 miliona koji smo zaista mogli da iskoristimo u neke lepše svrhe. Kako će to uticati na budžet dalje? Srećom mi zaista imamo stabilan budžet. Ovaj rebalans što radimo zaista nismo imali na toj poziciji za sudska rešenja jer se nismo nadali ovome. Ali, naravno, mora uticati. Da. Ali, srećom, opredelili smo dovoljnu količinu novca za raznorazne investicije, tako da ove godine Požežani neće biti uskraćeni. Negde morate zakinuti, ipak, ili tako? Pa moramo, ali srećom, prihodi nam idu i za vreme korone i početak ove godine zaista u najboljem pravcu. Bukice, se ti slažeš sa mnom da ti predsednici opština, mislim, oni su izabrani da vode računa o državi, o narodnim parama, evo i za vas to možda važi, mada ste najmlađi predsednik opštine. Dakle, to su kardinalne greške i sad njega briga ko je bio taj predsednik opštine. Baš ćemo da ispitamo. Mislim, ne mogu da shvatim da takvu neku grešku napravi, a dođe onda narod da plaća, to nije ni vaš novac. Pa naravno, najmanje je moj novac, to je narodni novac. Pa dobro, ali predsednik opštine kogod da je bio, ne znači da je to samo njegova krivica, o tome odlučuju i veće i svi ostali, skupština i tako dalje, zašto to nije privedeno nameni. Sad treba da uđemo malo da se bavimo istraživačkim novinarstvom, ali u svakom slučaju čitav taj aparat je kriv za to što se nije rešao. I tu je iskoristio onaj što je prodao, vratio, šta je bilo? Naravno, čovjek iskoristio svoje pravo. Ništa čovjek tu nije kriv, on je svoje legitimno pravo iskoristio i na tome mu naravno ne treba zameriti. Dobro, hajde malo da porazgovaramo, imate u planu ozbiljne investicije, projekte, rekonstrukcija gimnazije, šta još? Tako je, da se nadovežem na rekonstrukciju, dodat ću još gimnazije i tehničke škole. Šta se tu planira? Pa, kompletna rekonstrukcija, zaista kompletna rekonstrukcija. Mi privodimo projekat kraju, vrednost projekta koju mi finansiramo je oko 20 miliona dinara. Kompletna rekonstrukcija po nekim preliminarnim procenama je oko 700 miliona dinara, što ćete složiti se zaista veliki iznos. Pa vi niste ni za taksu tu dali, ostalo država, jel? Pa šta ćemo, ne bunimo se. Dobro, projekat je vjerojatno bio dobar, čim su sredstva... Da, nije još gotov, ali što smo videli na uvid je zaista spektakularno i time ćemo stvoriti uslove da obe škole rade u jednoj smeni. Pomažete i poljoprivredno, tako? Da. 300.000 za pomoć njihovoj, ovoj novoj proizvodnji. Tako je, poljoprivredna škola je zaista ponos Požege, odlični učenici iz generacije u generaciju. I zaista opredelili smo taj iznos, oni završavaju svoju mlekaru i planiraju njihove proizvode da... To će biti super priča, Gvozdene, učenici prave sir, kajmak, pekaru, šire proizvodnju u pekari i izlaze na tržište. Tako. Bravo, odlično. Dobro, pored toga šta je još u planu? Pa ono što sam rekao, dva najveća projekta što su u planu vezano za Požegu je obilaznica za Kosjerić koji je... Autoput vam stiže. Gde ulazi on? Ovamo negde u Prilipcu, jel? U Gorobilje. U Gorobilje. Da.
bukvalno na 2 kilometra. To je onaj tunel što dolazi iz pravca Lučana, jel? Da, da, da. Ulazi u Munjino brdo, a izlazi u Priliptu. Tako, tako je, se radi tu već nešto. Radi se, radi se. Mogu reći da, da su Kinezi ozbiljni za taj posao i imali smo nekoliko sastanaka s njima vezano za eksproprijacije. Opet moram da kažem, oni su ubeđeni da će put biti završen do kraja ove godine. Tačnije da, dobro, da će otvara Nikolj. Dobro, predsjednik je najavio da otvara na Nikolj dan i posle toga ide kući na slavu. Ali ima tu radova zemljanih otkopa, iskopa? U... Ima, ima, naravno. Ova deonica inače je najzahtevnija jer je veliki, veliki broj kilometara u tunelima. Da. Ali ja ne sumljam u kineske izvođače i optimista sam, a da put je izvesno da put dolazi. Da li će sad radovi biti gotovi krajem ove godine Nikola, ili 2022. O, veliki ti je raspon gozdene od Đurđevda. Izvesno je da dolazi. Neki nisu verovali da će stići autoput do Ljiga, pa je stigao. Dobro, naravno, za poljoprivredu ste izdvojili ove godine. Šta sve zašto sve dajete subvencije? Pa da, da, iz godine u godinu povećavamo svoj budžet za poljoprivredu. Najveći deo subvencija se odnosi na kupovinu različite opreme. Subvencionišemo 50% i tu je, da kažem, najveći odziv naših poljoprivrednih proizvođača, poljoprivrednih gazdinstava sa kojima imamo veoma lepu saradnju. Ja sam iskoristio proteklog vikenda, je zaista bilo lepo vreme, pa sam obišao nekoliko poljoprivrednih gazdinstava gde mogu da kažem da su ljudi, pre svega što se bave voćarskom proizvodnjom, prezadovoljnim otvaranjem budinke kako i ne bi bili. Tako da ćemo se mi iz godine u godinu truditi da što više ulažemo u poljoprivredu, a znamo da je Požega poljoprivredni kraj. Dakle, budinka sad je na neki način... Lako je sad njima da ulažu u poljoprivredu kad imaju gde da plasiraju svoje proizvode. Dobro, ima tu još dobrih preduzeća u Požegi. Naravno, naravno, razvijena metalska industrija i što kažem da je stabilna industrija, nisu imali većih problema, hvala Bogu, izazvanim koronavirusom. Čak su neke firme širile svoje proizvodne kapacitete, što je zaista za svaku pohvalu. Još što ste rekli, dolaskom autoputa bit će tu prostora za još nekoliko velikih investitora. Mi sve spremamo dve industrijske zone i zaista kroz nekoliko godina Požegu očekuje baš pravi preporod. Dobro, danas ste podelili nagrade, opštinske nagrade, je li tako? Ne, ne, nismo danas podelili, danas smo na skupštini usvojili odluku, predlog komisije za dodelu opštinskih priznanja i moram da kažem da je najznačajnije opštinsko priznanje u vidu povelje da su dobili dom zdravlja u Požegi i bolnica na Savinci, znači izdvojeno odeljenje Užičke bolnice. Zaslužili su. Drugi, mislim, zaslužili su, znam da su dali i više od svog maksimuma i ovo je jedno veliko hvala svih građana opštine Požega za sav posao koji rade evo više od godinu dana. Da, da, da. Zaista su i zaslužili. Da. Dobro, predsjedniče, hvala vam što ste bili. Nemamo više vremena, kratko gost, bit će još prilike da pričamo o Požegi. Hvala vam. Pa se vidimo neki naredni put. Ja moram da kažem, da li znate odakle je ova voda? Kako da ne. Jedan veliki ponos, mogu reći slobodno, i Požeške opštine. Svaka čast gospodinu Radojko. Radojko. On je na porodičnom imanju, Vukice, malo pre to nisam rekao, on i sin su sagradili fabriku u kojoj se puni ova fantastična voda na Maljenu. Da, to je tačno na granici opština Gornji Milanovac i Požega. Tako je, ja mislim da je upravna zgrada fabrike na našoj teritoriji, a sama fabrika je na Milanovačkoj ili obrnuto, nemojte mi verovati. To je to. Ali to je to u suštini. A znate li da nema put asfaltin do fabrike? Znam, znam, ali znam da ima projekat. Može li tu šta da se uradi? Pa vidite, to je jedna veća investicija vezana za putnu infrastrukturu. Nadam se da će taj put odraditi država preko preduzeća Putevi Srbije. Hvala vam što ste bili naši gosti. Nema čemu, hvala. Ovo vam poklanjamo. Hvala. Upamtite. Znači, bolje to nego tablet od mala magneza. Da ga više ne prozivamo, ono kad priča, kad kažemo najmlađi predsjednik u Srbiji, pa još nije oženjen, pa to... Kažu da deluje protiv stresa, magnezijum ili tako opusta, tako da i za stresa. Vi radite stresan posao u opštini, još te kažu najmlađi.
Šta se događa? Šta je bilo sa ovim muralom tamo? Ko je to precrtao? Šta je? Mislim, zbog čega? Vidite. Vidite da vas napada dosta inicijativa. Pa da, ne bih ja komentarisao zaista napade inicijative za Požegu. Oni su naravno optužili, mogu da kažem, ili opštinsko rukovodstvo ili vrh Srpske napredne stranke u Požegi. Da ste vi prekrečili? Da smo mi prekrečili, ja koristim zaista ovu priliku da i ja osudim te počinioce. Zaista ne znam ko je to uradio. Bez obzira ko je on uradio, bio je jedan lep gest Požežana i još jednom kažem, bez obzira ko je nastavio mural. Bez obzira, znači ja ne bolujem od toga da li je neko, ja volim samo kad je nešto dobro i lepo. Tako da najoštrije osuđujem počinioce tog dela. Eto, i ti Vukice, verovatno. Ja više volim narodnjake, ali nisam za ovo. Činioce tog dela, naravno da... Šta? Ja više volim narodnjake, mislim, ali nisam za te crtane. Mislim, ipak je to za osudu svaku. Misliš, nisi za precrtavanje, a ne za crtanje? Naravno, evo ja osuđujem to, naravno, ali kažem, više volim narodnjake. Pa nema veze ko šta voli, u svakom slučaju, drago mi je da ste rekli da osuđujete taj postupak. Pa da, umetnost je umetnost, ja poštujem i cenim umetnost, bez obzira ko radi, zaista osuđujem najoštrije. Hvala još jednom i sad stvarno doviđenja.